Ovdje smo naišli na jednu veoma ljutu osobu. Da li biste se još jednom namrštili za našu publiku? Ovdje su ti saranjeni svi naši preci. Oni su kroz život išli i pametno, i hrabro, i mudro. I sve su to prenosili na nas, njihove potomke. Ali ja nisam hrabar. Jesi, Petr, ti si najhrabriji. Još nam samo pop fali pa da budemo kompletni. Ponesi sve što treba, brzo. Očistit ćemo domovinu od nakota. Srbijo, bio je ovo trailer za film Oluja, film koji nam je trebao svih ovih godina, a sa nama u studiju je gospodin Miloš Radunović, reditelj filma Oluja, koga najavljujemo od juče. Dobro jutro. Dobro jutro. Bog se javi. Zašto smo toliko očekali ovaj film? Zar nije moglo i ranije da bude snimljen? Pa trebalo je. Ali evo, 25 godina je prošlo. 27. Trebalo je. 30. Trebalo je. Ali... Evo, Hrvati su snimali ko zna koliko filmova. Ima film General o Gotovini. Njima je svakako bilo teže, pošto su veći deo toga i nekako prenebregli i izmislili. Pa bilo im je teže zato što proćerivanje ljudi nije baš dobro za film. Da se herojski predstavi. Da se herojski predstavi kako su bijali te nestresne starce, tako da... Kažu, pružali su otpor. Ko je pružao otpor? Nemoćni ljudi, stari ljudi, deca? Ne, onda su bili besni da ih je Podgorica Milošević da se isele, da bi doveli u opasnost hrvatsku demokratiju i hrvatsku državu. Šta sve nisu govorili? Kad si ti poželao snimiš ovaj film? Ja sam dobio poziv za ovaj film od producenata Vlade Anđelkovića i Nemanje Mićića. Sa zadovoljstvom sam ga prihvatio, jer mislim da je ovo trebalo ispričati. Baš je trebalo ispričati. Nekako, ako mi zaboravimo, ko će se sećati? Gde je snimljeno? Snimali smo okolino Valjeva, okolino Uba, Tara, Smederevo, Pančevo, Beograd. Ništa preko Drine nije snimljeno? Nismo. E sad, šta ti misliš, da li bi ovaj film mogao bude prikazan u Zagrebu? Ja bih volio iskreno da ga oni vide, ali sumljam. A baš bih volio. Mislim da ga treba da ga vidio. Ništa nije nemoguće. A je bio neko u publici, na premijeri, kada je video film, da nema još komentara u Hrvatskoj? Nema još komentara, a možda su začuđeni. Dajte im par dana da se dozvoli. Ne, prvo, oni su mislili da mi ovakav film nećemo snimiti, kao ni Daru iz Jasenovca, jer... Prolazile su decenije i to je ulazio u zaborav. Pa meni je prebitno da naše tragedije ne odu u zaborav. Mislim da smo mnogo zaboravljamo lako naše muke i tragedije. A ovo što sam malo prije rekao, ako mi zaboravimo, kako će se drugi sjećati? Imamo s njima kako frenetični aplauzi. Da. Sa premijera filma gledamo upravo ovacije koje su se orile filmskom dvoranu. Sudeći po onome što smo večeras vidjeli, vredilo je čekati. Vidio sam da je film ostavio veoma jak utisak na vas, a film Oluja snimljen je po istinitom događaju koji predstavlja jedan od
najveći zločina nad srpskim narodom od Drugog svetskog rata. Jako je važno da ova veoma generacija, film kroz veoma potresne, emotivne, životne sudbine glavnih heroja, takozvanim malim, običnim ljudima, kojima... Šta si ti znao o Luji pre nego što si počeo snimaš film? Pa, dosta sam znao. Ja pratim srpsku istoriju, ali... Čekaj, ti si Srbin iz Crne Gore? Jesam. Jesam. Meni su dali otkaz u televiziji po nacionalnoj osnovi, na primjer, 90-ih. U Crnoj Gori? Da. Kogod je bio Srbin, nije mogo ni na televiziji, ni u komunalno... Pa, bio sam montažer, tako da su mi rekli, zahvalili su mi se. Čekaj, ni montažer nije, jer ko zna šta će u srpsku korist da izmontirali. Kako je vaša opredeljenost mogla da utiče na kvalitet priloga koje ste montirali? To mi samo nije jasno. Kako? Kako je vaša nacionalna pripadnost uticala na kvalitet... Ma ne može da čiste ulice, ne može ništa da rade u Crnoj Gori. Bar je tako bilo. Ni u komunalno, ne može. Da će Boga, promijenilo se. Jer sad može se izjasne. Može. Može, može. I da rade na televiziji, da... Može, valjda može, ne znam. Proverit ćemo mi to. A za vreme Oluje si bio u Crnoj Gori? Bio sam, ja sećam kad je to bilo, bio sam na festivalu Herceg-Novom, filmskom festivalu. I baš mi je ostalo ono, stojimo u hol, svi gledamo TV i ne vjerujemo da je Knin pao. Tako da mi je baš ostalo nekako crtano. Nažalost i u Beogradu je vest o Oluji, kao i prethodno o Bljesku, bio objavljena tek u 23. minutu dnevnika. Prva vest je bila da narod se kupa i sunča nadi Ciganli, pa da je toplo, da ne znaju ljudi šta će u vrućine. Nema vremenskih nepogoda, jes. Čak je... Šta su oni mislili o Luju da stave u vremensku prognozu? Ljudima iz kolone bilo zabranjeno da uđu u Beograd. Evo ovde je bio pre neki dan Nebojša Čović, on je pričao da je Milošić njemu zabranio da ih primi u Beograd. On ih je primio u Beograd i smestio ih je u Sajamske hale. I rekao da je obezbedio celu trasu do Banja Luke. Je tražio da ih odmah transportuje na Kosovo. Pa da, katastrofa što je taj narod preživio. A mnogi su i proterani posle sa Kosova. Imamo filmu, Jovo Maksić kaže, kad mu kaže vjerojatno ti je porodica na Kosovo, on kaže, gdje ću s Kosova na Kosovo. Jer to radi se o tom Kosovu u Lici. U Lici, da. S Kosova... Kako opet s Kosova na Kosovo, tako da... A koliko toga nosite iz sećanja? Rekli ste gde ste bili kada ste saznali za Oluju, a koliko toga ste izučavali iz nekih spisa knjiga i istorijskih znanja? Nije pisano, dosta je objavljeno svjedočanstava. Ali ja kad sam krenuo pišem ovaj scenariju, ja sam napravio intervju na primjer između 20-30 ljudi, baš ličana nekako, sam se povezao igrom slučaja. To su ljudi iz izbjegličkih kolona. Da, i onda su mi oni pričali ovaj cilj film i ostvari njihovo svjedočanstvo. I dosta su mi pomogli, a drugo Jovo i... Uvijek sam na setu imao bar 5 ljudi koji su preživjeli to, tako da su mi pomogli da... A čekaj, oni su bili na snimanju i kaže, nije bilo tako, nego da ispravljaju. Da, da. Da bude autentično. Da bi bilo dostojno. Meni je bilo bitno da bude autentično. Je ovo autentična priča. Ovo deo je potresnije nego na televiziji kad smo gledali dokumentarne filme o izbjegličkim kolonama. Mada ima i onaj dečak koji vozi traktor. Film je drugačije, znate, vi zavolite te likove. Jači je film. Pa zavolite te likove, pa onda kad oni preživljavaju nekako, gledalost preživljava s njima. Lakše se identifikuje. Ovo je imaginana izbjeglička kolona kad gledamo na televiziju TV Dnevniku i iz nekih dokumentarnih. Da, znate kako. I to... Stalin je rekao, ubijete jednog čovjeka, to je ubijestvo, ubijete milion, to je statistika. I onda ovih 250.000 postalo nekako broj statistika. A ovo je sad nekako druga asocijacija. A film napravi drugu asocijaciju na cijelu temu, tako da... Mislim da smo promijenili viziju Oluje. Evo, na premijeri bilo je sigurno i ljudi iz izbjegličke kolone. Neki su bili deca u to vreme, sad su odrasli svoji ljudi u Beogradu. Neki su završili u Australiji, završili u Americi, Kanadi, ko zna gde. Šta su oni tebi govorili? Posle filmu. Pa, evo, i da mi služu poruke, zahvaljuju mi se, tako da... Zahvaljuju mi se što nije to otišlo u zaborav. Može u Podgorici ovo sada igra? Oće. Biće. Biće, biće. Mora biti.
Promijenila situacija. Jeste. Jeste, jeste. Na bolje. Biće nam drago ako sa nama budete podelili komentare koji budu umeđu vremenu stizali. Verovatno da ljudi neki još uvek pokušavaju da se dozovu, da dođu sebi od onoga što su videli, ali videli smo kako je to izgledalo kada je prošla premijera, kada je film prikazan i kakve su to ovacije i skandiranja bila. Tako da u tom nekom smislu možemo da vidimo kakva je emocija izazvana kod publike. Pa, meni je drago, a možda jedan od najljepših komentara mi je, kaže da radi na odloženo. Da ljudi tek posle dana, dva i dalje razmišljaju o filmu, a to je, misli, da je nešto najljepše što film može da napravi. Kad se svoje utisci. A da, lijepo je kad su utisci dalje dva dana posle filma tu, tako da... Onda je jasno. Pretpostavljamo da ste umorni od tolikih gostovanja. Koliko si intervjua dao? Ne znam već. Vidite da je čovjek zaista umoran. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. I eto, radujemo se da opet sa vama razgovaramo. I pozivam publiku da u beogradskim bioskopima gleda. To se podrazumeva. Širom Srbije, Republike Srpske. Ne, već je svuda krenuo. Hvala vam još jednom.